Epilog višemesečnih političkih događanja u Zaječaru ukratko glasi ovako. Vlada Republike Srbije, zbog toga što vladajuća manjina nije izglasala budžet, pa se od nove godine prešlo na privremeno finansiranje, a i danas je tačno tri meseca kako bivši predsjednik Skupštine Ivan Joković nije uspeo da održi ni jednu sednicu, uvodi privremene mere u Zaječar, postavlja privremeno veće i u zakonski predviđenom roku raspisuje vanredne lokalne izbore u Zaječaru. Juče zakazan poslednji pokušaj da se održi Skupština i usvoji budžet, Joković je od jutros preinačio u saopštenje za javnost, u kojem je istakao da se sednica otkazuje zbog ugrožene bezbednosti odbornika. Odbornicima odborničke grupe SNS Pokrenimo Zaječar Saše Mirković ta odluka nije dostavljena, a kada su se oko 9:30 pojavili u gradskoj upravi, dočekalo ih je obezbeđenje koje nije dozvoljavalo ulazak u skupštinsku salu. Obezbeđenje je otišlo i korak dalje, pa je četvorici odbornika bilo zabranjeno čak i da se popnu na sprat. U gradsku upravu tada nije bio dozvoljen ni ulazak zaposlenima. Pomerite se, nemojte da kršite zakone i da ometate odbornika u obavljanju svoje njegove dužnosti. Zašto? Neka zovu šefa. Jer može neko da odgovori na pitanje? Onda pozovite neko ko može da odgovori. Ivan Joković, međutim, na konferenciji za novinare u 12 sati izjavljuje da mu to nije poznato. Jednostavno to nije isto. To je isto. Mislim, bili smo prisutni kada je zabranjeno odbornicima da uđe. U koliko sat je to bilo? 10 i nešto. 10 i nešto? Dobro, ja govorim o periodu od 8 do 10. Ne znam kako da ovu situaciju definišem. Ono što je interesantno, policija ne želi da pomogne, da omoguće ovu slobodu kretanja. Njih ne treba da interesuje ko je odbornik, ko je građanin, ko radi ovde. Njih ne treba. Ne žele da uđe u zgradu. Da omoguće ljudima da se slobodno kreću. Da rade svoj posao, imaju legitimacije ljudi, zabrani odbornici. Sve kamere lokalnih medija i dopisništava zabeležile su ovu situaciju, ali su umjesto toga svi oni preneli Jokovićevu tvrdnju da je Saša Mirković sa nekakvim privatnim obezbeđenjem ušao u zgradu gradske uprave. Snimak nemaju, ali imaju Jokovićevu reč, koji nije našao za shodno ni da uđe u Skupštinu grada pre podneva. Sasvim je jasno da su današnja događanja u Skupštini grada unapred izrežirana od onih koji od sutra, posle 9 godina, više nisu na vlasti u Zaječaru. Boško Ničić danas je na konferenciji za novinar izjavio kako se raduje izborima. Odbornička grupa SNS Pokrenimo Zaječar Saša Mirković sa svojim koalicijnim partnerima danas je održala konferenciju za novinare. Danas je bio pokušaj održavanja jedne Skupštine grada Zaječara, čemu su osujećeni odbornici, nije im omogućen pristup, naravno ne svima, nego onima koji su izašli pa vratili, ali nismo mogli ni da uđemo u skupštinsku salu, jer je obezbeđenje stajalo na ulazu skupštinske sale. Te stoga, evo, posle dugih konsultacija i naravno sa Socijalističkom partijom Srbije, koja je predlagala neko kompromisno rešenje, ali mi smatramo da je ovaj grad, kao i građani Zaječara, totalno urušen pod ovom vlašću i nismo bili spremni za bilo kakve, to jest nikakve kompromise, jer sve što je rađeno u prethodnom vremenskom periodu bilo je pod lupom javnosti i ja se nadam da će na najbolji mogući način izborna volja građana koja je prekrojena u maju mesecu prošle godine. Ja ću vas sad obavesti, evo koliko fotelje nama i Srpske napredne stranke i koalicije oko nas nisu bitne. Ja ću u toku naredne nedelje podneti ostavku na mesto pomoćnika ministra saobraćaja i, kao što sam obećao građanima Zaječara, biti nosioc liste i kandidat za gradonačelnika ispred koalicije okupljene ispred Srpske napredne stranke. Ja ne znam da je bilo čija bezbednost danas bila ugrožena, nas je bilo tamo 24. Stefane, jeste bilo ugroženo. Bila je ugrožena moja bezbednost.
kada ti stoji 8 ljudi iz obezbeđenja, moja, Dejanova, Sašina je bila ugrožena bezbednost, kada stoji 8 uniformisanih ljudi kao paravojna formacija ispred tebe. I ti ne znaš kako ona ovlašćenja su dobili i od koga su dobili. Ja sam tražio da razgovaram sa njihovim šefom, odnosno onim kojim je naložio da mi zabrane da uđem u skupštinu. Kada sam ovo dobio, bio sam jako ponosan. Kao predstavnik građana dobili smo svi mi odborničke legitimacije i smatrao sam da mi je to i čast i obaveza i računao sam da ovo ima neku važnost. Mislio sam da s ovim mogu da uđem, kao i svaki građanin, u gradsku skupštinu koja je naša i vaša, ali sam danas vidio da je ovo još jedna malverzacija u nizu prethodnih, da je ovde samo pitanje ko je dobio koliko para da izradi ovako skupe odborničke legitimacije koje ne vrede ništa. Ja ću ovu danas dati svom unuku da se igra, jer su nam danas pokazali još malo da budemo pretučeni kada smo kao predstavnici građana pokušavali da uđemo u gradsku skupštinu i da ono što nam je osnovni cilj, što smo obećavali u prethodnim kampanjama, da ćemo ukloniti zlo i posledice koje su nastale, a to možemo samo na jedan jedini način kad sklonimo uzrok. Mi smo danas trebali taj uzrok svih ovih nedaća da promenimo i da smenimo, ali nam nije dozvoljeno. Sagledavajući ovu poslednju situaciju, poslednjih nekoliko meseci u gradu Zaječaru, definitivno znači jedna manjina nije to mogućnosti da radi, ali što najtragičnije, većini koja je formirana i ne omogućava da tako nešto radi u interesu građana. Mislim da je u ovom trenutku i najsvrsishodnije i najbolje rešenje, znači ulazak u jedan novi ciklus izbora, iako to možda građani u ovom trenutku neće shvatiti, ali tako je. Znači u interesu građana bolje da se takvo stanje ne prolongira, bolje da uđemo neki novi izborni ciklus, i da jednostavno volja građana u potpunosti dođe do izražaja, da se dobije jedna stabilna većina koja će moći da ovaj grad vodi u nekom boljem pravcu. Svedoci smo uopšte u državi jednog novog reformskog duha i mene raduje što se nalazim u grupaciji koja je čvrsto na stanovištu da se taj reformski duh prenese i u Zaječar. To je ono što je naša premisa. Svesni smo i naravno više puta smo naglašavali, svesni smo toga da je grad u jako lošem stanju zahvaljujući, po znakom navoda zahvaljujući neodgovornoj vlasti, jednoj despotskoj vlasti, jednoj vlasti koja je stacionirana oko jednog čoveka i njegovih želja, jednoj vlasti koja služi malom krugu ljudi. Naše premise su da ovaj grad treba da se vodi u drugom pravcu, da treba se vodi politika za najširi sloj stanovništva, da to treba da čini jedna ekipa sposobnih ljudi koji imaju viziju ovog grada i koji će sprečiti njegovo dalje propadanje. Danas pre svega bilo ugrožena jedna nedemokratska vlast u Zaječaru i njihove fotelje. I to je ključna poruka danas. Tako da, ovo što se danas desilo odbornicima u Zaječaru je ponižavajuće, da obezbeđenje ne dozvolja odborniku ulazak u zgradu Skupštine grada, i to je ono što je ključno danas, i ključno danas drugo je da nije došlo do nikakvih dogovora oko tog kompromisa koji je nuđen i da ćemo mi izgleda završiti na prevremenim izborima.